Evo, prvo da kažemo, mi smo ispred komšija naših tamo i svih naših okruženja da pokušamo da pomognemo komšiji preko puta kome je porodična kuća izgorela i on tamo živi. Mi smo tamo vikendaši, da kažem, u tom naselju. To je vikend naselje Zalužije na pola puta Pirot-Krupac, odnosno Pirot-Izvor. To nas je duboko potreslo, jer stvarno sad ima kuće i sad nema je više kuće. Odjednom, za jedan dan se to dogodilo. Pa u ime svih komšija, jer smo se svi nekako skupili u jednom danu da pokušamo da nekako pokrenemo neku humanitarnu akciju. Ima valjda dobrih i humanih ljudi, jer stvarno ljudi nema gde da prenoće. Evo, sad su i ove kiše naišle i vrlo im je teška situacija. Ko koliko može, šta može, apelujemo da svi se pokrenemo malo i da im eto koliko možemo mi komšijski pomognemo. To je naš cilj bio i povod da ovde dođemo. Da čujem i vas, kako ljudi mogu da im pomognu? Pretpostavljam da i vi nesebično pružate pomoć, sa njima ste stalno u kontaktu, doneli ste i fotografije, mi ćemo sve to objaviti u okviru ovog razgovora, ali šta je ono što je možda u ovom trenutku najpotrebnije, pored sanacije tog objekta u kojem su živeli? Njima je u ovom trenutku sve potrebno. Njima je izgorela ne samo kuća, krov, izgorilo im je sve u kući, što se tiče soba, od spavaće sobe, dnevne sobe, dnevnog boravka. Tako da trenutno kuća nije mesto boravka. Oni gde su oni trenutno? Snalaze kod tetke. Mi smo im ponudili ovo naše skromno što imamo, ali to za njih nije dovoljno. Ovo što mi imamo, to je za jedno prenoćište. To je nešto više, više nemamo struju, nemamo vodu, to je više gradska bašta, da ga tako nazovemo kod nas, sa jednom prostorijom. Ali čini mi se, evo u gradu, kad sretnem u prolazu poznanike, ljudi koji znaju, svi pitaju i svi traže na neki način da pomognu, ali na koji način? I mi se pitamo i mi smo predložili da otvori namenski račun i da mu se na neki način ljudi, to je nas sugrađani, naša porodica koja je ostala, to su trume, to je nešto što se na teško podnosi. Jedna poštena, skromna srpska porodica, eto tako da kažem. Rade, nemaju stalni posao, to isto da navedem u ovom trenutku, ako mogu nešto više da se setim. Oni rade kod privatnika, čas rade, čas skromno, jedna skromna srpska porodica sa skromnim primanjima, tako da kažem. Tako da bi se ovo sve obnovilo, njima treba stvarno pomoć. Dobronamerni ljudi, dobri ljudi, ljudi koji znaju i šta je dobro i šta je muka, na neki način. I mi ovo, ja i supruga, ispred naših ljudi, ispred svih ljudi, apelujemo za pomoć, da se ipak ljudi u ovakvim teškim situacijama odazovu. Jer vremena su takva da u dobrom je lako dobar biti.